Джеб. Джеб. Чота. Джон. Чота. Ай, ай. Була чота. Добро, ай, ово. Лапувета. Фула. Ово. Скуче. Елфа. Игла. Яблока. Ljubce. Pasti govan. E, neka snimate. Aj, guljačka. Aj, govori pola. Guljačka. Ovo. Manjen. Noge. Nuška. Guda. Dobro, ovo. Pismo. Nije. Ovo. Ovo. Pismo. Ovo. Zovimo, zovo! Ajde, pola, brže snimate, pa ćemo gledat tebe. Aj, reci ovo šta je. Zovo! Aj, riba. Ajde, pola, govori. Zovo! E, nećeš, Jospe, neć. Aj, reci šta je ovo. Ovo. Sunce. Šešiju. Šta je ovo? Duga. Ovo. Duga. Duga. Nije, bola, aj, fino, reci. Paveto. Uho. Ljuškav. Aj, još ovo. Aj, pa ići baba nešto dati. Aj, reći šta je ovo. Žep. Ovo. Šešiju. Nije. Žir, bola. Žir. Šta je ovo?